A few moments later. I evo, ako pratite YouTube profile, verovatno ste već vidjeli šta se desilo. I kao i svake godine, par dana pred trku pojavi se neki problem. Samo što je ovaj put prilično kritičan. Koliko se ja razumem, čini mi se da ovako ne bi smeo motor da se čuje. Da se zagrijete, počinje to čupetanje, počinje nepravilno da radi. Napravio sam anketu za glasanje šta raditi s njim, vaditi motor ili terati ga ovako. Na kraju ankete je oko 100 pratilaca glasalo, ali mišljenja su bila tačno 50-50 podeljena. Tako da ću naći neki kompromis između ova dva rješenja. Gledajući taj auto zalivađen 12. oktobra prošle godine i da je prezimeo napolju, milion scenarija mi prolazi kroz glavu. Od klizača, zatezača lanca, lančanika, remenica, radilice, leževa na radilici do pukle korpe ili zamajca, oštećenih bregastih ili puklog bloka i ko zna čega još. A dodatna pometnja je što od glasnog izduva ne mogu tačno da procenim odakle dopire taj zvuk. Ali razmišljanje neće pomoći, pa da počnem ja da rasklapam. Počinje sa skidanjem menjača, naravno tu smeta izduv, kardan, cilindar kvačila i ostali nosači. I baš se sjećam kad sam pravio ovaj nosač menjača da se namjerno ostavi ovdje mjesta, da može da se povuče ključ, vidiš kasnije kad se bude skidao kardan. Ako ste ikad skidali menjač na BMW-u, onda sigurno znate koliko teško skinuti ove zadnje šafure. Pogotovo u ovom slučaju kad je motor pomeren nazad jedno 7 cm. Ono se li raskačeni trebalo bi sad da su odvojeni i sve što ih drži je nosač menjača i spojničko sudo. Već morate da izbijem ove drvene klocke i da prihvatim cijel menjač da ga iščupam napolje sa spojničke osobine. Joj, mislim da ću da dobijem kilicu. Eto ga zamajac, nešto masno unutra, ne znam odakle se to ulje. Skinuo sam lamel, jeste delimično onako potrošena, da nije ništa strašno. Nema ovdje, kažem, mjesta nekih da su spaljene na korpi. Korpa deluje prilično korektno. Tu nima malo što zvrstaju ove opugice. Možda bi voljela da nađem lamelu bez opuga. I sad pošto su fiksni nosači motora, razmišljam da ga upalim, čisto da vidim da li će da se ponavlja taj zvuk i da li će da dopire iz pravca zamajca. Nastavljam sa traganjem i evo nekih naznaka. Nema nekih tragova istrošenosti. Da kažem da je nešto mnogo pohavan motor, da se sjaji kao da ima unutra nekih delića motora. I ipak nemamo sreće. Ovo je filter od ulja, sad nema unutra tih opiljaka, pošto sam ih sve povadio magnetom i pobacao. Ne bi da mračim, ali ne izgleda dobro. Mislim, svakako i da je puku klip i da je okrenuo ležaj ili da je nosač, klizač, slanca, u stvari, šta god da je od toga praktično motor bi svakako morao da ide napolje. Tako da ćemo sada ispustimo vodu i da ništa vadimo motor, pa ćemo da vidimo kad skinemo karter i prednje deklo na čemu smo. Ipak je promenjena odluka, pa ću prvo karter da skinem. Ubrzan snimak, par sati kasnije, kačio sam nosače od mosta, nosače od nosača motora. Mislim šafove od nosača motora. I sad treba samo malo da spustim most kako bi mogao da skinem karter bez vađenja motora. Mislim da je ostao da visi. To je da se drži na puške od volana. Ali vadi, tu neće predstavljati problem, samo da dohvatimo šafove kartera. Naznaka prolupanosti. Nema ništa da je toliko neobično, da je toliko čudno što ne može inače da se nađe u karteru. Ovo što se malo svjetluca mogu da budu metalni opiljci. Samo još da ustanovimo od čega su.
jedna stvar potencijalno koja je mogla da proizvodi onaj zvuk. Ovo je lanac od uljne pumpe. Što bi rekli, istegnut kogać. Za sad taj zvuk lanca uljne pumpe je nešto najsličnije na čuketanju sa početka klipa. Ali već je 4.28 i ja ne mogu više. Valjalo bi malo da se dremne. Predkvalifikacija se vozi u petak, tako da mi je praktično ostalo manje od 72 sata. Danas bi trebalo da stignu delovi koje sam jučer poručio i nadam se da ćemo ga bar prikrpiti za ovu kvalifikaciju. Naravno, vremena za trening i štelovanje trapa nema, pa će i ova sezona biti kao skakanje u hladnu vodu. Ali nebitno. Vidimo se sutra sa novim update-om.